Ovo je zapečena testenina sa mlevenim mesom, ala Sarpi. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog video recepta i uživaj u istom. Evo šta nam je potrebno za današnji recept. Ovdje imamo 500 grama mlevenog mesa, ovom prilikom je mešano mleveno meso, inače preferiram junetinu. Imamo maslac, imamo jednu glavicu luka, jednu šargarepu od začina, imamo biber, imamo beli luk u granulama, imamo bosiljak, imamo origano, imamo 400 ml mleka, imamo brašno i 400 grama neke testenine po vašem ukusu. Evo, prvo šta ćemo da uradimo, u prethodno postavljenu vodu kad provri stavit ćemo ovu testeninu da se skuva na nekih 8 minuta. Znači nećemo skroz da bude ono mekana, nego tvrđe kuvana. Dok se testenina kuva, mi ćemo ovaj luk da iseckamo na kockice. Ono, standardno. Evo, kada smo iseckali luk, stavit ćemo ga ovako na tanjir i sada ćemo da izrendamo ovu šargarepu. Možemo direktno u tanjir. Evo, kada smo izrendali šargarepu, sada ćemo da procerimo testeninu koja je upravo kuvana. Sada ćemo u jedan dublji tiganj da sipamo malo ulja. I tu ćemo da ubacimo šargarepu i ovaj luk da se malo prodinstaju. Za to vreme uključite rernu na nekih 180 stepeni da se zagreje. Ovo ćemo par minuta da prodinstamo. Uz mešanje, naravno. Evo, kada smo ovo propržili, ubacit ćemo meso. I to ćemo u meso sad da ispržimo sa ovim lukom i ovom šargarepom. Mešamo, pržimo dok ovo meso ne promeni boju. Vidjet ćete kako će da izgleda. Evo, dok ovo dinstamo, možemo i da začinimo. Evo ga, suvi začin. Bacit ću biber. Malo belog luka u granulama. I to ćemo da nastavimo da dinstamo. Evo, nakon par minuta dodat ćemo malo paradajz soka u ovo, origano, bosiljak, posle stavite po vašem ukusu. I prodinstat ćemo još malo, još par minuta, dok se malo ovo ne ukuva, ispari ova tečnost, višak. Uzmite slobodno, probajte, ako vam nije dovoljno slano, vi posolite. Što kažem, po vašem ukusu, neko voli slanije, neko ne. Ja sam otprilike stavio svog začina, sada ću da probam pa ću da vidim da li je dovoljno slano. Mada ja toliko godina spremam da bukvalno ne moram ni da probam, ja tačno znam koliko treba da se ubaci soli ili svog začina po mom ukusu. Evo, pogledajte, ovo je gotovo. Sada ćemo ovo da sklonimo i spremat ćemo bešamelu. Sad. Evo, sada ćemo u jednu šerpicu da isečemo ovako jedan komad maslaca ili putera. Ako nemate, može imati sa margarinom, može i da koristite ulje, ali ovako ja spremam. Sada ćemo to kratko da otopimo. Evo, kada se otopilo, ubacit ćemo 2 kašike brašna. I malo ćemo da propržimo ovo brašno sa ovim puterom uz mešanje. Evo, pogledajte. Sada ćemo u ovo da sipamo 400 ml mleka, da se to lepo ukuva i izgusne. Vrlo malo mu vremena treba. Naravno, mešamo sve vreme.
Ja ću i ovdje da dodam malo soli i malo belog luka. Evo, pogledajte, vrlo brzo se to zgusnulo. Ne mora da bude mnogo gusto. Evo, sada ćemo da sklonimo sa strane. I ovaj tanjir ću da ubacim 2 jaja i da malo promutim ova 2 jaja. Sklonio sam bešamel sa strane. Ugasit ćemo ringlu da ne zaboravim, pošto mi se to često dešava da zaboravim ringlu da ugasim. Sada ćemo ova umućena jaja da ubacimo u bešamel i da to sve lepo zajedno izmešamo. Evo. Pogledajte. Vrlo prosto. Da to sve sjedinimo. Sada smo uradili najteži deo posla, sad idemo da radimo nešto drugo. Evo, sada ću plehe za pečenje da premažem isto sa ovim puterom. Evo, kada smo to odradili, sada ćemo kuvane makarone, pola ovih makarona da ubacimo u ovaj pleh. I da lepo rasporedimo. Sada ćemo pola ovog mesa da ubacimo isto u ovo i da rasporedimo po ovim makaronama. Vrlo prosto. I ostatak mesa ćemo da rasporedimo odozgo, kao što vidite. Evo, kada smo rasporedili ovo meso, sada ćemo da zalijemo sa ovim bešamel sosom, sa jajima. I umalo da zaboravim ono najvažnije po meni. Sad ćete vidite šta, za malo da zaboravim. Evo kako smo lepo to sredili. Sada ćemo da narendamo 200 grama sira, vama po izboru, kačkavalj, Emmentaler, trapist. Možete ubaciti i mozzarelu. Odozgo to bi isto bilo sjajno. Evo, kada smo izrendali sir, samo ćemo lepo da rasporedimo odozgo. Evo, kada smo rasporedili sir, sada ide u rernu na 180 stepeni, narednih 35 do 40 minuta. Za to vreme peremo sve ovo što smo zaprljali, tako da nema gubljenja vremena, vidimo se za 40 minuta. Evo, pogledajte, nakon 40 minuta, pogledajte kako lepo izgleda. Evo, sada ćemo da izvadimo, ja ne mogu ljudi da dočekam kako će ovo da ispadne. Evo, pogledajte, trebao sam sačekam još malo da se ohladi. Evo, pogledajte kako ispalo, bio sam nestrpljiv, trebao sam da pustim, pogledajte kako se to još puši, da se manje raspada, ali dobro. Ako vam se svidio ovaj video recept, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, recite mi odakle me gledate, tako pomožete rad moga kanala. Vidimo se u nekom od narednih recepata, puno pozdrava od Carpija, ljubim vas brate.